uslovi poslovanja u Srbiji su se znatno popravili. Naravno da sva javna preduzeća, javni sektor u suštini, uključujući lokalne samouprave, državnu administraciju i mnoga ministarstva, i naravno što državna javna preduzeća treba da rade sinhronizovano, jer samo sinhron rad može da doprinese da mi napredujemo još više. Dakle, 47. mesto jeste respektabilno. Mislim da u okviru Srbije mnogi gradovi su iznad tog mesta, kao što je, na primjer, Pirot, ali generalno sinhronizovan rad svih ovih institucija koje sam pomenuo može da dovede do još većeg napretka. Znači, cilj je ući u 30 plus 20, a posledica pozitivna toga je više investicije u Srbiji.